3-4 sat. Treba iznajmiti ovako nešto u prirodi. Evo još smo. Malo pa sam završila. Smo ostavili ovako da visi ovaj peškir. Stigla si posle 5 minuta. Beži ti, ti peška, čao! Zašto? I čao ljudi, dobrodošli u novi video. Evo Valentina i ja smo došli na turističko mesto u Belu crkvu na jednom prelepom jezeru koje se nalazi sa moje leve strane. Evo, pogledajte, ljudi se već kupaju, uskoro ću se ja kupati. Znači, skuvala sam se i iznajmila sam ovog puta ne apartman, ne hotel, nego kamp prikolicu. Naravno, u Beloj crkvi se iznajmljuje i bele prikolice. Pa ajde da vidimo unutra malo kako izgleda. Wow, Valentina, dođi ovamo. Ju, ali je savršeno u kamp prikolici, ljudi. Pogledajte ovo kako je dobro. Ju, šta je ovo? Ispo mi ključ od ormana. Ja, imamo čak i orman, Valentina. Čekaj, kako se on otključava? Aj ti otključaj, da ja malo legnem, da vidim. Evo ga. E, jel ima i orman? I ogledalo. I ogledalo čak. Evo ovdje imam i krevet. Ovo je moj, Valentina, krevet. Da, a koji je tvoj? Ovaj. E, da vidimo ljudi, Valentinin krevet. Jao, što ti je tu lepo u kamp prikolici. Imaš čak i prozor i zavesice. Oduševljena sam ljudi šta sam iznajmila ove godine. Pa ovdje je stvarno ugodno, Valentina, jel da? Da, samo što je malo vruće. Jeste, jako je vruće, zato sam ja razmišljala i panela ventilator. Pošto je malo mračno u kamp prikolici, našla sam svetlo i evo, upalila sam ga. A ima i sa druge strane, evo ga, sad se ljudi odmah bolje vidi. Evo Valentina nosi ventilator, da se ne skuvamo u kamp prikolici. Evo Valentina, imaš tamo struju, upali. Evo upalila sam, jel bolje sad u kamp prikolici sa ventilatorom? Sad možemo ovdje ostati ljudi 30 dana. Inače smo iznajmile kamp prikolicu na 3 dana, pa ćemo vidjeti ako nam odgovara zbog vrućine, komaraca, šta znam, ostaćemo i duže. E, pa to ti je ono kao u avionu da spakuješ stvari ili nešto, samo ne znam, evo ovako, evo ovdje spakuješ svoje stvari, tamo isto, ajde pakuj se. Evo Valentina je uzela svoj koper da stavi u ormarić, a Valentina ja sam ti ponela čamac. Ajo! Tako da ćemo ga staviti evo ovdje pored ovog stola. A ljudi, usput sam kupila lubenicu jer sam na slici vidjela da kamp prikolica ima svoju stolicu, tako da sad ću da je donesem. Evo je lubenica. Kupila sam je usput u Pančevu, evo Valentina, ima ravno 10 kila. Ajde, stavi je ovdje. E, tako. Ne idem ja nigde bez hrane. Jao, da, kupila sam i kukuruze. Evo ih i kukuruzi, Valentina, a gdje ćemo kuvati kukuruze? Inače smo se mi smestili u Beloj crkvi u oazi gdje su kamp prikolice. Jao, ali lubenica je vruća, idemo da je odnesemo na jezero. Evo, stigla sam do glavnog jezera i sad ću da stavim lubenicu ovdje. E, super, stavila sam lubenicu, ljudi, da se ohladi, malo ću je i oprati, pa kad se bude ohladila, onda ćemo da je jedemo. Joj, meni je vruće, trebam da obučem kupač i da se kupamo. Pa Tino, džaba si stavljala tu lubenicu u jezero kad imamo u našoj kamp prikolici frižider. Zezaš? Idemo odmah da vidim frižider u kamp prikolici. Da, vidi stvarno, Valentina, frižider u kamp prikolici. Možemo ljudi ovdje staviti lubenicu. I da oladimo vode i soka. E, baš je sladak mali frižider. Ovo je Porsche kamp prikolica. Evo, pogledajte, na krovu ima mali prozorčić. Ćao, evo me. A, pronašla sam i treće svetlo. Evo ga, jesi vidjela, Valentina? Evo koliko se ljudi sada bolje vidimo u kamp prikolici kad sam popalila sva svetla. Vidi Ringo. Gdje je Ringo? Ovdje. Zezaš! Stani ovo. Ju, ljudi, pogledajte, imamo i ringlu u kamp prikolici. Možemo ladno da kuvamo ručak i da pečemo jaja. Sudopera! Ju, čitava sudopera. Pogledajte ovo, neverovatno šta sve sadrži kamp prikolica. Bukvalno je kao kuća, potpuno, znači sve ima. Evo ja sam ovdje svoj kofer stavila i nemam nameru da stavljam stvari u ovaj ormari, samo sam stavila ovo da mogu da se presvučem, inače sam se presvukla jer idem da se kupam. Jo,
Dobro, ja idem prva, ti dođi. Evo, spremila sam se za kupanje. Valentina je u kamp prikolici oblači kupači, a sad ćete da vidite razdaljinu između prikolice i jezera. Evo, vidite, bukvalno 10 koraka. Evo, ljudi, ulazim prvi put u jezero. Jaoj, dobra je voda. Evo me, kupam se. Jao, jao, nešto me uvetilo pod nogu, jao, šta je to? Prva sam neka tava. Evo, sad sam skontala da sa ove strane ima stepenice. Tako da, šta da radim, prvi put pa nisam znala. Evo vidite, znači stepenicama lepo ulazite u jezero. Valentina, ja se već okupala. E, pa ti si peškir ponela, evo imaš i ležaljku, stavi peškir na ležaljku. Evo, ova ti je ležaljka lepa. Ajde, baš me zanima kako će ti se svideti voda. Šta je? Ledena je. Ma tebi nije dobra krv, bre, šta ledena, voda je pretopla, Valentina. Ajde, upadaj, uskoči. Ne mogu. Skači u jezero. Ajde, bravo, bravo, Valentina žabica. Otišla, pliva u jezero. Pa znaš kako je tek na moru hladna? A, ja, pa... ja to imam. Ti nisi za more. Nemoj da me zagljuriš. Ne, moj ne da se držim. Ajde, da se držiš. Sad sam uzela čamac i idem da ga vozim na jezero. Da, ali zaboravila si veslo kako bi ga vozila. Ajde, ja ću da ga držim. Ti ćeš, ajde. O, pa lako je tako, Valentina. Ona uzela svoj čamac i eno, ode, ostavila me, ljudi. Lako je tako, znači ja ću sada plivam po jezeru, a ti ćeš da se vozaš. Kako uživaš, ljudi, vidite je. Evo, idem i ja do Valentine. Bar sam se uvetila. Pa kako ću ja tu da stanem? Nema šanse. Ajde iza mene. Ajde ti veslaj, a ja ću iza tebe ovako da se držim. Ko žaba sama! Teži ti, ti teška, čao! Zašto? Eto ljudi, vidjeli ste, Valentina mi nada da budem u njenom čamcu, tako da sam ja ponela svoj čamac i sad ću da ga naduvam. Evo, naduvala sam i ja svoj čamac. Valentina, nisi jedina koja imaš čamac na jezeru. Evo, ušla sam, čao! Sad i Valentina i ja imamo čamac. Moja vesla su moje ruke. Evo ljudi, veslam rukom na čamcu. Kao što vidite, pobedila sam Valentinu. Nisi! Ja sa rukama brže plivam nego ona sa veslom. Eno je, ide iza mene, vidite je. Evo, stigla sam. Da, da, stigla si posle 5 minuta. Evo ljudi, ja sam uzela kanap i sad će Valentina da me vuče. Valentina će da me vozi. A, udari me. E, bravo, evo vidite ljudi. Pa ko koga vuče? Ti mene. Ja tebe. Pa nemaj! Ja tebe ili ti mene. To se više ne zna ko koga vozi, ljudi. A pogledajte kolika sam ja velika, moj čamac se ni ne vidi, to sam tek sad skontala. Jako sam smešna. Ajde, ti se sada prebaci u ovaj moj čamac, a ja ću u tvoj. Ajde. Menjamo se. Da pređem u njen. Kao što ste vidjeli, evo, uspela sam. Jesi uspela i ti? Moje noge će da budu motor, vidite ovo. Vidi kako brzo idem. Nisam mogla cijela da se ubacim u čamac, tako da sam došla do obale. Evo ga! E, daj mi vesla, dodaj mi. Dodaj mi i baci mi. Evo i mene, ušla sam. E, Valentina, aj se sad trkamo. Da vidimo sad ko je brži. Ljudi! Nešto se ne snalazim u ovom Valentininom čamcu. Stalno idemo u krug, pogledajte me ljudi. Zašto ja stalno idem u krug? Šta je ovo? Vidite ovo. Stala sam na opačke. Ne znam ja da vozim čamac, ja znam samo na motor. Ljudi, gledajte me! Evo, gledajte Valentinu. Bravo! Skočila je iz svog čamca. Evo ljudi, Valentina roni. Draži vesla. Šta je sad? Fuj. Fuj, a? Gadno. I ostali smo bez vesla, kupit ćemo negdje. Naći ću ja, ne brinite se. Evo sad sam ja stavila naočare da probam da nađem vesla, ljudi. Ja i ništa se ne vidi. Znači sve nešto zeleno. Evo, izašle smo iz jezera, iskupale smo se. Idemo da vidimo gdje je naša lubenica. Lubenicu čuvaju labudovi, ljudi. Pogledajte što je labudova na jezeru. Jao, vidi ga. On brani svoje bebice. To je prirodno. Jao, dere se na mene. Ali ja se bojim da ovi labudovi ne pojedu moju lubenicu, Valentina. Eno je tamo lubenica, evo ih labudovi. Evo sad smo ušle ovdje baš u oazu, relaks, ovdje su sve kafići i ležaljke.
tu je uglavnom baš onako turistička zona, tako da idemo na ručak. Naručila smo pljeskavicu i pomfrit. Mesto je preukusno. Evo, našla sam drveni stolić u vodi. Ovo je prava uživancija. Stavila sam kapu. I Valentina je trenutno našla jednog predivnog pana. Preslatka je. Zaronila je baš, evo je. Tako da pijem kapicu i uživam da gledam Valentinu i pana dok se igraju i kupaju u vodici. I evo ljudi, stavila sam moje ronilačke naočare da mogu da uzimam kamenčiće i onda ih stavljam ovdje. Za sada skupljam crne i bele. Ja što su lijepi. Hoćeš ih poneti kući za uspomenu? Da. E pa to se tako radi. Ljudi, jako je lijepo ovo mjesto, zaista u ovoj oazi, relaks. Znači ako dođete u Belu crkvu, obavezno posjetite prelep prizor za slikanje i snimanje, zaista. Izlazi da mi sećaš ovu lubenicu! Evo, evo, idem. Tražila sam nož. E, da vidimo ljudi kakvu sam lubenicu kupila. Aaaa, je crvena. Evo, jedno pače tebi, jedno meni. Ajde, probaj odmah da vidimo kakva je lubenica. Ko šećer? Stvarno, preslatka. Da. E, sad i ja da probam. Stvarno je preslatka. Kakav šećer, ko med? Ljudi, jedem najlepšu lubenicu u prethodnih 10 godina. Evo ljudi, prošao je ceo dan, pao je mrak, a ja sam oprala veš, pošto naravno u kamp prikolici nema veš mašine, pa ću sad da raširim svoj veš na kamp prikolici. Oprala sam tako par stvari, a pogledajte Valentina kako je oprala i svoj kupać je raširila. Evo, to je bio naš današnji room tour prikolice. Evo vidite kako smo mi ovdje sve ostavili, lubenicu, vodu, kukuruz, s ove strane smo ostavili čamce, evo tu je tata, čačka, telefon. Ajde tata u grad na žurku. Ovdje smo okačile veš, s ove strane smo ostavili ovako da visi ovaj peškir. Vidi se da ovdje žive Tina i Valentina. Kako je uveče mirno i tiho, svi su ljudi u svojim kamp prikolicama. Pogledajte kako sva sija kao novogodišnja jelka. A pošto napolju ljudi jako duva vetar, a bilo je puno komaraca, tamo su krenuli da nas grizu, sva sreća pa je vetar naišao. Valentina, šta ti kažeš, kako ti je uveče u kamp prikolici? Strašno. Strašno? Ja reko, reći će trava. A ne strašno, kakav prank. I vreme je da prvi put u životu prespavam u kamp prikolici. Evo imamo ovo, ja, baš je udobno, ko neki peškir ćebelje. Baš je super. Evo, legla sam ljudi. Šta da vam kažem, laku noć. Pa, laku noć i od mene. Vidimo se ujutru, ljudi. Ko je to? Ma nije to niko. Dobro jutro ljudi. Sad sam ustala. 4 ujutru je bilo nevreme, grmljavina. Znači ono je bilo haos. Pucalo je, sevalo je, prikolica se zadrmala. Ja ne znam kako su ovi ljudi pored mene izdržali u šatoru. Znači, to je bilo katastrofa, ljudi. Ja sam se usrala od straha. Evo sad idem da prošetam, da vidim da li ovdje ima negde kafa da se kupi. Evo, došla sam u restoran, čekam kaficu. Evo, donela sam kaficu iz restorana, a sad ćemo da budimo. Kafica! Dobro jutro! Evo je Valentina, probudila se. Kako si spavala u kamp prikolici? Ja jedva sam spavala, grmljavina, znači strašno. Ovo je tuš kabina u sklopu oaze i sad sam došla da operem kosu zato što sam ko neka baba. Na brzinu ću oprati kosu pa onda idemo ljudi da se feniramo u kamp prikolici. Evo ljudi, napravila sam frizerski salon u kamp prikolici. Ovdje sam uključila fen, donela sam četku i sad ću da se feniram. Ovdje se feniram, a tamo se gledam u ogledalo. Eto, ljudi, snašla sam se. Frizeraj! Nisam više mogla da stojim, pa sam stavila klupu, a i uzela sam Valentinino ogledalce. Ej, a dobro, vratit ćeš mi. Evo još malo, pa sam završila. Pa, pošto sam se istrenirala, sad ću da perem zube. Ovdje ova slavina služi za pranje ruku i za pranje zuba, tako da ću sad da operem svoje zube. Ljudi, ja nešto razmišljam. Lako je iznajmiti hotel, apartman i ostalo, ali treba
treba iznajmiti ovako nešto u prirodi. Malo i vama da operemo zube. Ali opet sve uslove imamo. Kao što vidite, okupana sam, isvenirana sam, zube sam oprala, a sve uradila u prirodi. Evo sljedeća, Valentina pere zube. Kako ti se čini, Valentina, da pereš zube u prirodi? Pa baš je cool osjećaj. Kaži gdje sam te dovela. E pa mi smo se sad lijepo obukle, spremile i idemo za grad na doručak. Ajmo, Valentina. E, evo, stigla nam je klopica. Izvoli, Valentina. Nalazimo se na glavnom jezeru u Beloj crkvi. Savršeno izgleda, snimi malo pogled. Znači, ovo je glavno i najveće jezero. Evo, ljudi, najeli smo se, stigo mi je račun. Tri porcije jaja smo platili ukupno 3800 dinara, znači 4000, to je 40 evra sam platila jaja. 9 jaja, 4000. Mogla sam da odem negde na prasetinu, ali dobro, idemo mi na prasetinu sada. 4000 jaja? Od čega su te jaja? Od dinosaurusa? Evo, malo smo se ovdje islikale kraj ovog predivnog cvijeća. Naše slike možete pogledati na našem Instagramu Avanture. A Valentina, kakav je bubble tea? Dobar je, da. Od čega si uzela? Pa, čaj sam uzela od jagode, a bobice od borovnice. I evo nas, ljudi, iznajmili smo pedalinu na jezeru. Ali nije obična pedalina, ova ima tobogan, tobogan. Ko će prva da se spusti, Valentina? Ja. Valentina će prva da se spusti na tobogan, ali prvo ga moramo pokvasiti. Evo, ljudi, ja kvasim tobogan vodom da Valentina ne podere dupe. Evo, da bude vlažan. Evo, Valentina, spreman je tobogan, možeš da se spustiš. I evo, Valentina se, ljudi, spušta na tobogan sa pedaline. Ajde, Valentina, samo hrabro. 3, 4, sad. Bravo, upadni, ajde. Što? Ajde prvo. Ja, pa ja ne mogu ovdje ovo za deču, ja sam zaglavila, vidi. Daj zazvoj. Majke mi. Evo, ljudi, uspjela sam. Pobedila sam Valentinu. Juš, to je dobra voda. Eto, spustila sam se na tobogan. Ajde, sada ja! Ajmo, 3, 4, sad! Bravo! Jel bila strašno? Da. Što? Eto, ju! Baš je lijep osjećaj. Ja bih voljela da imamo čak veći tobogan. U pedalinu sam jedva ušla i evo, sad me voze. E, ovo je najlepše sunčanje. E, sad smo se prebacile, sad ja vozim, a Valentina gore sedi na toboganu. Kako ti je gore sa visine? Ekstra. Ade, bravo! Nisi se bučnula. Idemo ka obali, vraćamo pedalinu, idemo u našu kamp prikolicu. Kakva ti bila vožnja? Evo, ljudi, ovo je kuhinja u sklopu naše prikolice. To možemo da koristimo tako da smo doneli 3 kukuruza da skuvamo. Evo, uspjela sam da upalim vatricu. Svaka mi čast, ipak je to clean. Uzele smo šerpu, Valentina, stavi kukuruze. Evo, vredne smo. Ne, boj se, stavi. E, tako. Sad ćemo skuvati. Ne hranimo se samo po restoranima, moramo malo da budemo i vredne. Ipak je ovo kamp oaza. Evo, mi smo uzeli sladoled dok se naši kukuruzi kuvaju. Samo želim da kažem da se prelepo provodimo u ovoj Azi. Znači, zaista je gostoprimstvo čista desetka, ljudi su predivni, svi su toliko dobri i prepušteni ljudi. Znači, veliki respekt od mene i Valentine. Poljubac i pozdrav za cijelu oazu. Tina i Valentina, zašto virite? Pa virimo zato što smo bankrotirale. Možemo samo da virimo iz kamp prikolice. Nemamo više para. Ma ko bre nema para? Sad ćemo mi da iznajmimo hotel. Hotel ćemo da iznajmimo. Sa bazenom. Tako je, u sljedećem videu gledajte novi video. Ajmo, Valentina, ostavljamo kamp prikolicu.